Makrobiotika je stil života čiji je cilj zdravlje i opšta dobrobit ljudske zajednice. Prepoznata je od davnina u svim civilizacijama, a ovome govorimo danas u Beri Dan. Sa mnom je doktorka Nina Bulajić, specijalista mikrobiologije i ona je i savjetnica za makrobiotiku. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našli. I ono također što je važno da istaknem, prvi terapeut makrobiotikom sa dozvolom za rad Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Jeste. Evo ovako, danas ćemo da govorimo o makrobiotičkoj ishrani. Hajde da krenemo od toga kome se ona preporučuje. Makrobiotička ishrana se preporučuje svima, s tim što postoji jedno malo ograničenje za decu. Znači, deci bi trebalo dodavati mlečne proizvode i meso, odnosno bez obzira da li je crveno, piletina, riba i tako dalje, zato što se lakše postiže cilj da deca dobiju dovoljno kalcijuma, gvožđa, znači sve ono što je masnoća, proteina, sve što je potrebno za rast i razvoj. I zbog toga ja lično savjetujem da se u dečiju ishranu našeg podneblja uključe i namirnice koje pripadaju ovom podneblju. Do koje je to godine? Da li je to, podrazumijem pod tim, i mlade ili isključivo decu? Pa, govorimo o deci u razvoju, znači to je do 18. godine. I po mom ličnom primjeru znam, jer imam dva sina koji su sada 23-24 godine, kad su bili mali, oni su uglavnom bili na makrobiotičkoj ishrani, jer smo mi to porodično preuzeli, ali u toku rasta i razvoja trebalo je dodati još malo mesa i mlečnih proizvoda. E sada, šta je makrobiotička ishrana? Makrobiotička ishrana, kako je danas smatramo, potiče iz Japana. Ona predstavlja praktično tradicionalnu japansku ishranu i bazirana je na integralnim žitaricama, dosta povrća, ribi kao glavnom izvoru životinjskih proteina, zatim tu su voće, koštunjavi plodovi, semenke, sve ono što praktično karakteriše svaku tradicionalnu ishranu, ali je ovo interesantno zato što nama je Japan privlačan, zato što je već dugo, dugo godina na listi najdugovečnijih ljudi na planeti i vi znate da je zbog toga makrobiotika i privukla svetsku pažnju. Naravno, preporučljivo je, pošto i sama makrobiotika kaže uzmite ono što raste u vašem okruženju, mi treba da naučimo u stvari doktrinu makrobiotike pa da je onda primenimo na naš teren. E onda je ona najuspešnija u tom slučaju. Sada kada govorimo konkretno o namirnicama, postoje, ja bih rekla ovako laički, dva segmenta jeste i odabir namirnice, zapravo koje su to namirnice, ali i koliko često određene namirnice bi smele da se konzumiraju. Tako je, tako je. Pa znate kako, kad pogledamo piramidu ishrane koju je dala Svetska zdravstvena organizacija, znači čoveku je najviše potrebno ugljenih hidrata koje dobija iz žitarica. Preporuka je u svakoj, ne samo u makrobiotici, nego u svakoj ishrani da budu što više prisutne integralne žitarice, zato što se u opni nalaze vlakna, vitamini i tako dalje. Znači, ovde u makrobiotici, što se razlikuje od onog evropskog pristupa ili mediteranskog, znači mi idemo više na kuvane žitarice celog zrna, a ne na integralne hlebove. Evo zašto. Zato što to je naravno karakteristika Dalekog istoka, ali to ima i svoje teoretsko objašnjenje. Smatra se da je sva hrana koja je blizu prirodnog oblika, da ona u sebi nosi život, ona ima svoju energiju, svoj energetski sistem. Prema tome, pošto i mi takođe imamo energiju, ako uzimamo takozvanu živu hranu, znači mi onda hranimo i svoj energetski sistem. Ova su učenja zasnovana na kineskoj tradicionalnoj medicini. A kad kažemo energetski sistem, to podrazumeva sistem onih energetskih kanala, meridijana koje koriste akupunktura, šijacu terapije itd. A isto tako namirnica, znači vi pogledajte zrno. Zrno, ako je celo, vi ga posejete u zemlju, zalivate ga i odatle će nići nova biljka. Znači, zrno nosi život. Ali ako isto to zrno sameljete u brašno, ono ima isti hemijski sastav, a više nije živo. I to je razlog zašto se u makrobiotici koriste takozvane žive namirnice, odnosno najbliže svom prirodnom obliku. Što mi isto znamo iz iskustva, ljudi koji počnu sa makrobiotičkom ishranom, oni kažu pa ja osjećam više energije, smatra se da je to odatle. Da li postoji tu neki pravi, da tako kažemo, odnos koliko bi trebalo nositi? Bilo mahunarke, voće, povrće, žitarice kojima jeste, smo očas jeste. Pričali? U stvari, ne postoji u ishrani ništa dobro i loše.
To je jedan pristup koji je u suštini štetan, bez obzira o kom pravcu ishrane reč. Mm-hmm. Postoje odnosi, koliko čega uzeti. Ako su žitarice najviše zastupljene, iza njih ide povrće. Odnosno, na jednom zdravom tanjiru bi trebalo da bude za odraslu osobu oko 40% žitarica ili njihovih proizvoda, to mogu da budu rezanci, pasta ili možda na kraju krajeva i taj integralni hleb. Mm-hmm. U mediteranskoj ishrani to je pečeni krompir ili kuvani krompir. A sa druge strane, drugih 40% čine razne vrste povrća. Jako je važno koristiti puno povrća. Ja ponekad koristim i po 15 vrsta za jedan dan. Zato što mi sa tim diverzitetom, raznovrsnošću, mi dobijamo obilje minerala, vitamina, fitohemikalija, to su oni antioksidansi čuveni, koji su potrebni našem organizmu za zaštitu od hroničnih bolesti. I onih 20% što je ostalo na zdravom tanjiru treba da čine izvori belančevina, koji mogu biti životinskog porekla, pre svega riba, to bi u Mediteranu bila i bela mesa, ponekad crveno meso, a isto tako mogu biti proteini biljnog porekla kao što su makunarke, na Dalekom istoku to su soja i sojini proizvodi, a u našim krajevima to bi bili sočivo, razne vrste pasulja i proizvodi od njih. Kažete da nije dobar pristup kada se kaže da postoji nešto dobro i loše u ishrani. Tako pa, pretpostavljam da to onda izbacuje i moje narodno pitanje, to je da li je nešto strogo zabranjeno u ovoj vrsti ishrane. Ne, naprotiv. Ko nauči doktrinu makrobiotike, shvatit će da ima potpunu slobodu, ali je ovo osnova koje se držimo. Znači, 80% bi trebalo da bude hrana koju sam upravo opisala. Mm-hmm. Naravno, jako je važno biti vešt u kuvanju, jer niko ne može da ostane na pravilnoj ishrani ukoliko je ta ishrana, odnosno ukoliko su obroci loše spremljeni. Mm-hmm. Zbog toga širom sveta postoji makrobiotički centri u kojima se uči priprema hrane, jer to je sa jedne strane važno da bi se sačuvali nutrijenti, ali sa druge strane i tekako je važno gastronomski. Jer ukoliko lepo spremite, vi onda nemate potrebu da idete kao na dijete sa jojo efektom. Znači da koristite makrobiotiku ili ne znam neki tip ishrane 3 meseca, pa kažete jao, pa ovo nije za mene, ovo je neukusno, ja ovo hoću zbog nekog razloga da oslabim ili zbog zdravlja, ali se posle toga idete dalje. Ne, ovo kada se nauči kako treba, vi onda praktično ostajete na tome, to je cilj. Ostati na pravilnoj ishrani, zato što jedino to može da bude prevencija za hronične nezarazne bolesti koje sada haraju svetom, pa i ovdje. Jasno. Sad, uglavnom, nažalost, čini mi se kada govorimo o našem podneblju, ali vi ćete reći da li to je ispravna informacija ili ne, ljudi se i dalje okreću kada naiđe neki zdravstveni problem. Da li se malo promenila ta svest kod nas u cilju da više vodimo računa kada govorimo o preventivnom delovanju, a ne da se samo okrenemo za pomoć i za savjet kada nam zagusti, što mi kažemo? Nažalost, evo koliko dugo radi makrobiotiku, a to je više od 15 godina, i dalje je tako. Uglavnom se javljaju ljudi koji su bolesni, međutim, generalno ovo je pitanje nivoa društvenog razvoja, jer inače se o prevenciji misli u visoko razvijenim zemljama. Nigde u svetu nemate dovoljno razvijenu prevenciju u ovakvim, da kažem, zemljama ovog ekonomskog nivoa kao što je naša. Između ostalog, sve metode tradicionalne medicine, pa i makrobiotika, postale su popularne u Americi, Zapadnoj Evropi, u Švedskoj, Norveškoj i tako dalje, i onda polako ponovo počinju da osvajaju ovaj teren istočnih zemalja. Drugim rečima, treba da imamo razvijenu svesnost o tome. Nažalost, slabo je razvijena uopšte edukacija o zdravom stilu života. To treba da se započne u porodicama, od malih nogu, u školama. Kako vi možete uopšte, ako čitav život živite u nekakvom drugačijem okruženju, kako možete uopšte da razmišljate o zdravoj hrani ili nekom drugom pristupu? E sad, postoji nešto što je dobro u celoj ovoj situaciji modernoj, da tako kažem. Pazite, danas su svi ekonomski nesigurni, a to nas tera da razmišljamo o svom zdravlju. Drugim rečima,
moramo se pobrinuti preventivno za svoje zdravlje, jer je to jedini način da možemo da živimo i radimo bez bolesti. Naravno. A s druge strane, ako govorimo o oboljenjima, kome može da pomogne ovaj vid ishrane, ukoliko već do nekog bolesta dođe, na nekog stadijuma dođe, šta je to i gde može da dođe do efekta? Pa to su sve hronične bolesti gde je stil života bio glavni uzrok. Znate, ni u jednoj bolesti nikad nije samo jedna stvar. Svi sad pričaju, moderne su genetske analize koje analiziraju da li imamo predispoziciju za rak, dijabetes, za kardiovaskularna oboljenja. Ali to je samo jedan deo. Drugi deo je ono što mi svaki dan radimo. I zapravo naša dnevna rutina je ključna i da dođe do bolesti, a isto tako i da povratimo zdravlje ili da održimo zdravlje. Najvažnije je ono što radimo svaki dan. Isto tako, pitali ste za hranu. Znači, neće 20% skretanja od onog našeg uobičajenog menija pokvariti naš jelovnik ili da ponekad uzmemo nešto što ne bi trebalo pod znacima navoda, nego ono što je najčešće prisutno. Tako da je to slučaj i sa raznim oboljenjima, znači ima smisla da se preduzme makrobiotika i kod metaboličkog sindroma, dijabetesa, gojaznosti, kod raka. Kod raka je veoma popularna zato što je ona, da kažem, svetsku slavu stekla tako što su se neki ljudi koji su preduzeli makrobiotiku izlečili od raka, ali ne bi mogli da kažemo da je to terapija za rak, nikako. Znači, makrobiotika ima potpuno jedan drugi pristup. Ona se bavi zdravljem. Drugim rečima, sve što se radi u konvencionalnoj medicini treba da se radi, treba da se uzimaju lekovi. Međutim, mi makrobiotikom kao stilom života sprečavamo da se bolest vraća. I to se zove sekundarna prevencija. Ako smo zdravi, to je onda primarna prevencija, mi činimo nešto da se ne razbolimo. Ali kod hroničnih bolesti uvek se savetuje i promena ishrane, kretanja, vežbanja. Mnoge bolesti su psihosomatske, da ne zaboravimo, u današnje vreme makrobiotika se bavi i tim aspektom, jer je to holistička metoda. Znači, radi se na tome da se poboljšaju neki uslovi koje celokupne ličnosti i uopšte njenih izbora, njenih ponašanja, pa između ostalog izbora hrane. Kod nas, nažalost, i dalje postoji ono uvreženo mišljenje da je zdrava ishrana skupa ishrana, da je komplikovana. Vi kažete i sami da, s druge strane, ukoliko zamenimo, ukoliko naučimo, kažete, postoje makrobiotički centri, dakle, ukoliko naučimo prave principe i promenimo, pretpostavljamo sve u našoj kuhinji, a nekako imamo i podršku porodice, da to zaista nije toliko komplikovano, teško, ali i financijski nedostupno. Ne, finansijski, apsolutno je to jednako skupo kao i druga hrana, a naša hrana generalno jeste skupa. Možda bi mogli reći da je skup prelazak na pravilnu ishranu, jer odjednom morate da kupite puno novih namirnica, ali to je samo tada. U nekom redovnom mesečnom održavanju to je isto kao i svaka druga hrana. E sad, što se tiče pripreme jela, to može da bude problem, zato što danas ljudi rade po ceo dan. I onda mora dobra organizacija da bi se postiglo i priprema, odnosno kuvanje i nošenje hrane na posao, mnogi na to nisu spremni, ali može da se napravi kombinacija, pošto mnoge firme imaju svoje restorane u kojima se kuva zdravije, pa je tu hrana i za vegetarijance, i za vegane, i za ljude koji su na makrobiotici, što da ne, pa se napravi kombinacija da se jedan deo spremi kod kuće, a jedan deo jede u restoranima na poslu, ali sa zdravijim izborima. Tu je potpuno moguće sprovesti pravilnu ishranu, pa čak i makrobiotičku. Pomenuli ste na početku našeg razgovora da se ne preporučuje deci u razvoju. Ne preporučuje, preporučuje, ali sa dodacima. Da, pardon. E sad, da li postoje moguće neželjene posledice kada reč o makrobiotičkoj ishrani? Ne postoje neželjene posledice osim kada je nepravilno primenjena. Znači, mogu da kažem da u starim knjigama od pre 40-ak godina, to su i dan danas knjige koje se čitaju iz makrobiotike, ima puno saveta koji ne bi mogli biti primereni za današnje vreme, pogotovo za bolesti.
Pazite, nekada su se ljudi lečili alternativno, a sada je makrobiotika integrativna metoda, znači ne isključuje se konvencionalna medicina. Ima, nažalost, primjera da ljudi sami počnu po tim starim knjigama da se hrane i da onda mogu da veoma mnogo izgube na telesnoj masi, da se upropaste za vreme lečenja, pogotovo što tamo i ne piše kako istovremeno da koristite i makrobiotiku i lekove, to je tada bilo isključeno. E, tu postoje opasnosti da ljudi sami sebe upropaste, znači bilo bi potrebno stručni savet da se uzme. Zdravi ljudi mogu da uče makrobiotiku u tim centrima. Bolesni bi ipak trebalo da se jave konsultantima koji imaju i medicinska znanja. Hvala vam na svim mojim savetima koje ste danas podelili sa našim gledalcima i sa mnom i što ste izdvojili vreme i bili mojeg današnjeg gošća. Hvala i vama.